Drage kolege novinari, moje ime je Olja Mijailović. Dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Ždrepčeva krv. Povodom utakmice šestog kola Lige Srbije, u kojoj nam u goste dolazi fudbalski klub Javor Matis iz Ivanjice. Utakmica je na programu u nedelju u 19 časova. Na samom početku, o pripremi utakmice pa i samim očekivanjima nešto više reći će nam šef stručnog štaba Spartaka Slavko Petrović, a kasnije i Spartakov desni spoljni Aleksandar Tanasin. Šefe, izvolite. Pa ja mislim da nas očekuje jedna jako interesantna utakmica. Ja mislim da su oba dve ekipe, i Javor i mi, osveženje u ovoj sezoni i sigurno jedno i pozitivno iznenađenje, jer niko nije očekivao ni Javor na četvrtom mestu, a i nas tako visoko, tako da sigurno biće jedna interesantna utakmica. Što se tiče Javora, ekipa koja je sigurno u prvom kolu startovala sa zadnjeg mesta, izgubila od Partizana kući 4-0 i posle toga četiri utakmice bez poraza, tri pobede i jedna nerešena, i u suštini na strani nemaju poraza, tako da bio bi red da prvi poraz dođe ovde. Ja mislim da smo mi pored toga, pošto igramo kući, favoriti u toj utakmici i sigurno ćemo učiniti sve da dođemo do tri boda. Što se tiče igračkog kadra, malih promjena ima, tako da ovi koji su bili povređeni, oni su van stroja. Stajković, Hrstić ili duže povređeni Vidović, Šimura je juče trenirao, vidjet ćemo danas kako se osjeća, da li će moći da konkuriše za ekipu, za tu utakmicu, ali i pored toga imali smo u prošloj utakmici Tanasina koji ga je jako dobro zamenio, tako da i ako ne bude mogao igrati, imamo rešenje kvalitetno i nadam se da će jedna uzbudljiva utakmica biti i da će doći dovoljno publike da nas podrži, jer ovo je sigurno jedna možda ključna utakmica i sa jednom pobedom protiv Javora mi možemo se ustavljamo gore u prvoj trećini tabele. Ništa, očekuje se jedna važna utakmica, svi smo svesni da sa tri boda ostajemo u vrhu tabela i nadam se da ćemo pobediti i obradovati naše navijače. Da li neko od vas ima možda neka pitanja? Javor je jednu sezonu pauzirao u ovoj ligi, ali Suboci Crni se sećaju te ekipe, oni su važili za tim koji na gostovanju parkira autobus ispred 16 terca, pa ako se provoze prošlo se, ako ne, oni osvajaju bol. Međutim, ove godine situacija je potpuno drugačija, ja volim za lep futbola, po osvajanju bodova vidi se i da su i efikasni i bodovno dobro opskrbljeni. U njihovim redovima je i fudbaler koji je dobro igrao u Spartaku ranijih godina, Marčić, pa mi pretpostavljamo da od njega preti najveća opasnost. Kako ste vi mišljenja i kako se suprotstaviti Javoru? Pa ja mislim da Javor je godinama imao jednu istu filozofiju fudbala, međutim vidi se sada i kroz ove utakmice u ovom prvenstvu, oni su prošle sezone uigrali ekipu, vratili su je nazad, doveli su jako, jako kvalitetna pojačanja, tako da je ekipa strahovito homogena na svim pozicijama i sigurno i naš bivši igrač spada među najkvalitetnije igrače u Javoru i sigurno će protiv bivše ekipe pokušati sve da da, jer to je neko nepisano pravilo da svi igrači koji igraju protiv bivše ekipe u suštini preporode se i pruže jako, jako puno. Tako da mislim da taj parkirani autobus neće biti, jer to je za sve ekipe jako, jako teško probiti, jer jednostavno ko igra dobru defanzivu, oni su to potvrdili protiv TSC sa igrom 0-0, tako da neće ni nama biti lako ako to bude tako bilo, ali nadam se, pošto su već pokazali da igraju fudbal, da će to biti i u ovom meču,
i da će jednostavno ekipa koja bude kvalitetnije igrala odneti ta tri boda. Spartak igra dobro. Na sreću još nema previše žutih kartona. Šta ti očekuješ u utakmici gde je to Spartak nastupa u punom sastavu? Pa očekujem da pobedimo, kao što sam rekao, očekujem, igramo kući i očekujem jedno agresivnošću da, znači, da pobedimo i da će to biti ključni faktor. Da uđemo jako u utakmicu skoncentrisano i mislim da neće biti problema. Ja bih samo poželjela sreću našim igračima i pobedu, nadamo se pobedi.